Kada je reč o Srbiji, ovo je bila jedna izvanredna prilika da Beograd bude domaćin jednog velikog broja zemalja, dve trećine čovečanstva. Za sada sve je prošlo u najboljem mogućem redu. Pokazali smo se kao izvanredni domaćini. Ovo je bila dobra prilika i za bilateralne susrete sa zemljama, članicama pokreta, njih više od 100. Danas smo ostvarili više desetina bilateralnih sastanaka. Ministar odbrane, ministri ekonomije, ministar poljoprivrede i mnogi druge kolege iz vlade danas su imali priliku da razgovaraju sa svojim sagovornicima, sa ljudima koji predstavljaju, kažem, više od 100 zemalja. Bila je dobra prilika da se govori o mogućnosti ekonomske saradnje sa tim zemljama, i to ne samo Srbije, već i svih drugih bivših jugoslovenskih republika. Neki projekti mogu da budu tako koncipirani da oni budu zajednički projekti. Više preduzeća iz različitih jugoslovenskih bivših republika za nastup na tržištima nesvrstanih. Debata je izuzetno zanimljiva. Ovoga trenutka je u toku radni ručak na kome se diskutuje formalno, zvanično saopštenje. Za sada tekst saopštenja nije usvojen, ali diskutuje se mogućnost da se pokret nesvrstanih, a to je dve trećine zemalja sveta, komitira, odnosno izađe sa jasnim stavom da podržavaju napore Palestine u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija u septembru. Ukoliko se to dogodi, naravno, Srbija ne učestvuje u izradi tog završnog dokumenta, s obzirom da Srbija nije član, ali ukoliko se to dogodi, sasvim je moguće da će sudbina tog velikog glasanja ove godine u Njujorku biti odlučena ipak ovde u Beogradu na ovoj sednici koja, što se tiče Srbije, ima isključivo komemorativni karakter.